Hvala. Evo, u kraju, u četvrtu, u početku kola vršiće se vlada zobna, domaća terenu, prilično ubedljivo. I rezultatski, a tako bili na samom terenu, ali nije vaš prilici. Pre svega, dobro će svima. Čestitao bih mojim saigračima na najbolje partije od početka sezone. Od početka do samog kraja smo ostali skoncentrisani i verovali u pobedu i držali se nekog našeg plana i na kraju smo ostvarili ubedljivu pobedu. Ja verujem da nije Stogino pravo lice, oni će se dići i želim im sve najbolje u nastavku sezona. Hvala. Kao što smo konstatovali, trenutno od prvog do 40 minuta Vršac je na ovom terenu Kralju vode i zasluženo slavio. Jeste, dobro večer svima. Mi smo jasno u nekom pripremnom periodu targetirali taj neki, kako bih rekao, podizanje forme posle nekog trećeg kola i da u principu od početka sezone najbolje izgledamo od Sloge pa nadalje. Prevashodno bih čestito i igračima, čestito i svim ljudima u klubu jer ovaj klub raste i ovaj klub je pokazao jednu ozbiljnost u svakom smislu jer smo došli dan ranije, došli smo da dobijemo utakmicu i svesti težine utakmice, u principu nam je to puno značilo. Mislim da smo se dobro spremili, mislim da smo konačno ušli u jedan kvalitetan trenerski proces, što je jako važno, mislim da su uloge počele da se raspodeljuju, jer kažem opet bismo pre drugog kola konačno i bili kompletni dan pred utakmicu. Tako da opet mislim da ekipa pokazuje određeni progres u radu i mislim da je ovaj rezultat plod nekog kvalitetnog rada, ali prevashodno dobre hemije među igrača. Takođe mislim da Sloga je večeras bila pod jednim velikim pritiskom i to je rezultovalo šutom za 3 poena 13:0 u prvom poluvremenu. Ništa nije išlo od ruke u ruke, siguran sam da smo mi za nešto zaslužni, ali siguran sam da će Sloga, kao što je do sada pokazala određeni karakter, da se digne i da se vrati, što se kaže, u pravi kolosek. A mi u principu imamo još, opet kažem, ispred nas je liga, mislim, evo rezultata što sam čuo, mislim, stvarno su rezultati za jako iznenađujući i liga je, opet ne bih koristio tu flosku, ali liga je zaista ove godine mnogo jaka, ne pamtim da je toliko ujednačena bila i toliko jaka ovaj posljednji koliko ja pratim KLS jedno 15. godine. Tako da u tom nekom smislu pobjeda na strani je mnogo važna i poraz kod kuće otežava sam rad, opet pričam, liga je dugačka, ima puno da se igra, ali porazi otežavaju rad jer je mnogo teško da se igrači suoče sa kritikom koja je jako važna zarad nekog procesa i progresa u njihovom, odnosno u našem napretku, što je osnova svega. Tako da moramo da budemo zadovoljni posle ove utakmice, moramo da radimo još bolje, da radimo još jače i da još definišemo neke stvari. Siguran sam da ovi momci, ovaj tim imaće lepe trenutke ispred sebe. Slogi bih poželao sve najbolje i to je to. Hvala. Nekoliko godina sigurno. Posebno je to veš ko radite na domaćem terenu što je Vršac večeras uspeo. Tvoj neki komentar i razlog možda poraza večeras. Pa pre svega bih htio da čestitam ekipi Vršca na fer i korektnoj i na kraju zasluženoj pobedi. Što se nas tiče, nismo ispoštovali dogovore sa učionice. Ono što smo ovo koji su bili zajedci ništa nismo ispoštovali, to je rezultiralo na kraju ovom razlikom. Što se nas tiče, moramo što pre da prebolimo ovaj poraz, da se okrenemo narednim izazovima, ekipi Radničku, da se spremimo što bolje i da pokušamo da se izvučemo iz ove situacije. Ekipi Vršca bih htio da poželim svu sreću nastavku sezone. Hvala. Marko, kao što sam već rekla, ovo je zaista jedan od najbolnijih možda poraza u poslednjih nekoliko godina za ekipu Sloge. Dominantna igra Vršca od prvog do 40 minuta, gde je razlika bila u više navrata i više od 30 poena. Razlozi, neki prvi utisak je posle ovog ubedljivog poraza i drugog vezanog u kući. Dobro, najveća bruka i sramota od kad sam ja trener Sloge, to je ova utakmica. Ovo nije realna razlika 40 razlike za Vršac. Ovo 19 razlike, se zahvalimo ekipe Vršca što su na kraju i ova deci, znači. Realna razlika 40 razlike. Mi, evidentno, imamo
imamo problema organizacione i šuterske. Ako šutna ekipa 38% šut iz igre na domaćem terenu, nema čemu da se nada. U to smo ubacili zadnjih 4-5 šuta. Znači, da nije toga bilo, bilo bi ko zna koliko. 30% bi bio šut iz igre. Mi smo imali jedan posjed više od Dršca. Za ne verovati. 73% da mi, oni 71. Tako da, bit će nekih drastičnih promjena. Mi smo doveli jednog novog igrača, Mikavicu, on je došao dečko juče, nije uspio da se snađe odmah prvom utakmici, to je razumljivo. Biće sigurno ozbiljnih promjena. Da li će biti promjena u igračkom kadru ili u trenerskom smislu, vidjet ćemo. Ja moram da to porazgovaram ovo sa upravom kluba, to će biti sad odmah, posle utakmice da vidimo šta ćemo i kako ćemo, jer najvažnije je to da sve godine izgledi opstanak, a sa ovakvom igrom to je nemoguće. Čeka nas teško gostovanje u Kragujevcu, nam dolazi nam na Metalac, znači svaka utakmica mora se igra na nož, a ovo večeras je bilo sve, samo nije to. Šetnje po terenu, letargični izrazi lica igrača, šut iz igre je očajan, 13-0 za 3 poena, mi ne možemo bacimo otvorene šutere, ne možemo bacimo slobodna bacanja. Neću ništa da dužim, eto, toliko od mene. Znači se da ponednika sve šta je kapa, ali nekih drastičnih promjena mora da biti. Hvala. Hvala.